Poslušajmo što su nam voljni reći pod naslovom Domaća diva. Da ti malo piješ. Da. Malo si bila onako da si bila pijana. Da ti se malo pričinjati. Aj, si. Čekaj, da veli da ne
pa kaj sad joj veruješ kaj ona povida, a meni nekaj sam ti mama. Pa Gido smeju svi. Gido je popio. Gido je popio. Znaš kaj, Francek, naj bi tak se dit. Sad si to malo popi, bomo večer vošicu nagnili, a juz mi si boš kupio liter vina. A za tere novce? Ja, za kaj hodiš na posel, kam hodiš? Pa dobro, tri smo na mojoj plaći, sad je porez, prirez, općina, ovo, ono, za ciste, smeće se. Da bar onaj, ma kako se... I znači, ja sam vam višak. To ja vidim da sam ja vam višak. A sad ja služim. Da. Kaj se je u te spakovali? I mislili se da bom prešla, ali ne idem još, još se nisam priredila. Ja znam da ti mene bi odlikao, da bi ti bila gazdarica. Mi nema posel. A kaj misliš, ne do koma? Znaš kaj, Francis, sad ti moram povidat kad već za jezik ličeš. Ona bara tam si se lati vodi, svaki dan sim. Da? I? I lipa, mama se ne mre stigniti iz istolca, ne mre skuhati mi ajn premijurku. Niš, ali v penicu more iti. I to je istina. Ma najveruj, kaj joj veruješ. Svaki dan ti je bara tu. Dobro, idemo mi na vrtliku. Da. Ono napraviti kaj jučer nismo. A mama ti do večera se seti i povi mi doje, onda popi vino. E, tako. Boš mi rek. Imaš ti popila, ne bu bogne. Nije vino, nek povim do večera, nije vino, prešlo je. Dobar. Te, brže, imaš... Nema jedan. Ništa, gotovo. Nema mu šljokti. Ništa, presušila vože. Ka? Prast, ka, popile. Ne. Moram se sesti. A sedi se, ali pila ne buš. Nema više. Ne. Ajmo onda. Niš, ne bomo pili. Ne bre bi. Ja, onda kaj, hodim drugam nikam pak najdi. Dojima ljuda. Kako ti to veli? Ja, niš, Francijek, je vidio ako se vidiš, poto je. Sad do večera moram povirati kad je vino. Kaj vam rekla kad je, prešlo je. Reći da je snaha popio, da nekog njoj dolje, a ti ne znaš ko. Čuj, on mene neće ni posluhnit kad ja jemo kaj povira. A znaš kak su rekle stare babe, kad sinek dobi jamicu, pozabi za mamu. E, da. I sad kaj bi ja jemu povidala? Pa nemo reći, znaš, da hodi tvoj pokojni Jura. On je rad pil dok je bio uvijek. Da hodi njegov kuk. Možda bi mu vero. On moguće bi, ali ona ne, ona je starija tri dana od braka. Čuj, a kaj bo još kako i vidi da rakije na najživije? I rakije na pravi. Da, i rakije smo spile, da. A znaš kaj ti napravi? Ti se jedan put napravim gazdarica. I ne budu oni tebi strano, ne budu njih. Trs je moje. Trs je moje, a ja ga ne dilam, oni ga dilaju, a mi smo ga popili. Eto, pravi. Ne, ne pravi, čuj. Hodimo u Božicu zdigati. Ne buš niš nagibala, niti nadzdigala, niti niš. Ništa. Gotovo, prijateljstvo. Pa ti nam dugo pijela. I sad buš bara gled, to pila. Više mi nisi prijateljica, hajdemo. Hvala Bogu da ne Joj, kad ste me lukali, sram vas bilo. Pa smijeli smo zvrta da je došla. Kaj vas je navučila? Niš ni vučila, niš povida. Ne? Niš? Ne. Pa kaj je rekla? Pa nika je. Nika je bilo, da. Znaš kje, sine? Da. Ja sam ti jedan večer kokoši zapirala. Našem trnacu nike bilo. Ja idem gledati i ta ravno našu pinicu. Da, kaj misliš, to je to bilo? Duh tvojega tata. Jezus, pa ti si malo popiješ, duplo vidiš, možda biš ti i duha vidla, a kome ja ne bom verovao to. Lipo hodih večer, trnac i
čekaj i buš vidio. Ti se najsmijat, primi se na zna. Čuj, nisi tak bedas da pomišao gledi. Ali čuj, da je tebe ona bara naučila. Nikde ne treba da ne naučila. Idem ja odpresti po sud. Se mi spominaj to duhu. Je bio možda za hrušku. E, da, da. Ja bi, ja po mene u mene. Hodi, u stanaci čekaj, buš vidio. Da, da, pomoć čekaj. Kako sam ja vidio. Da, da. France! Kaj je pa? Evo! Srce mi je stalo! Kaj je? Gle! Nije duže! I rake ste popile. Dupak sad ih nimate para. Zratio sam si noge masirala. Nimaš vina, nimaš rake, nimaš komu kaj ponuditi. A ne su se lipo gostile, a mi dilali. I sad? Znaš kaj, mama? Sad smo bilo ovako. Sad smo mi popili vodu. Tako je. Prav tebi je bilo, ne prav bilo. Tako. Drugo lito kad mi poberemo brojze, napravimo vino. A vuna pomagala pom, brat brojze. Ja samo nek primijetim da si si ti kaj popila. Zovem hitnu, vozim te na liječe. Sad će tebi prav bilo i ne, ja se više se... I ja se slažem. Ja se slažem. Čuj, ali France, kako smo se spominjali tam vani, mi vas ne išćemo da jeda na ledinu. Ni v Trsije, nikam. A si doma tu, vidite bebu, ze stolca zdignite i bar nam skuhajte jist kad dojdemo drugi domov. Jel bar to? Da. Če nisu ga prežganu jugu. Mm-hmm. Budete se da a mi dva idemo živinu na hradu. A vi se sad još malo premislite kaj bude. No? Kak sam posadila? Tete si namasirajte noge. Mislila da bo još gore. Dobro je, prešlo. Ali moram se sretnih popraviti, jel da? Ja, ja. Da, da treba se prijeti nikakvoga posla i ne smije sad, sad bare sam se riješila i sad bude se mir. Ja, ja. Da se mi odmijem.